Za samo 2 sata u Ivanjičkom kraju napadalo je 15 centimetara snega. Idilična zimska slika za turiste, ali i glavobolja za vozače, posebno one koji se upute prema Goliji, Javoru ili Mučnju, bez adekvatne zimske opreme. Jevto Dilparić krenuo je iz Čačka put Sjenice, ali ga je sneg zaustavio na putu prema Javoru. Bog krenuo kod 9, pola 10. I kako je uz put? Pa dobro, ovdje je dobro bilo. Sada ovdje ne valja. I šta ćete sada raditi? Da nabijam lance, šta ću drugo. Nema čistavca, nema propala država i eto ti. Pa može s lancima, da ja reko ne iće čistač, da se ne mučim. Stat sam ja čovjek za nabijanje lanaca. Stat ću kad moram. Sam i eto ti. Kako od jutra počelo pada, sad je poprilično palo. Zašto bi se plašala, nije mi prvi put. Jutro sam došao, od kuće nije bilo ni pava i snijega, pa sam sišao i međutim se u pola osam, kad je počelo da pada već i za sat i pol je napadalo da ne može da se proći, da se izađe. Da, krenuo sam kući pre sat i pol i čekam čistač da se vrati sa Javora, da bi mogao da prođe. Ovo ništa snegovi nisu. Sad decu vode u školima, do škole i od škole vraćaju. A ranije je odavde iz ovog sela 44 išlo nas je doje popreko prema Špiku. Nije trebao od prvog do četvrtog rada. Oni stariji pa na smenu prte po 56 sam tima sneg i 70. Kogod kad prođe 40 ovaca. Iz Ivanjičkog preduzeća Putevi upozoravaju vozače da bez zimske opreme ne kreću na put, jer varljivo vreme može da ih iznenadi svakog trenutka. Mi smo imali najavu da će sneg da padne, ali ne u ovolikom obimu i najavljeno je bilo nekih do 10 cm snega, s tim što je, kao što i sami vidite, od 10 do 15 cm palo za nekih 2 sata. Mi smo bili spremni i sve ekipe su na terenu, svi putevi su raščišćeni. I sad po prioritetima čistimo dalje. Pa najkritičniji u višim planinskim predelima, generalno svuda ima preko 15 cm snega. Kada je reč o pravcu od Rečenica preko brdo, o kome se dosta govorilo ovih dana i koji otprilike uvek predstavlja problem, kakva je situacija gore? Da, on je trenutno neprohodan, čekamo da prestanu padavine jer gore posle 2 sata je ponovo isto i čekamo da prestane i vetar i padavine, tako da ćemo verovatno u toku sutrašnjih dana pročistiti. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana, u subotu ujutru bit će mestimično slabog mraza, po kotlinama kratkotrajna magla, a tokom dana pretežno sunčano.